Ako već duže pratite videoklipove, Lukan je neki način odrastao pred vašim očima. O, nisam vas video. Prvo se pojavio kao simpatično dete koje je odraslo u duhovitog klinca. Došli u novi house tu ili Airbnb airplane. Kako će ovo montirati, ja ne znam. Sada već Luka ulazi u tinejdžerske godine i stvarno mi je nevjerovatno koliko smo dobrih videa snimili zajedno. Danas je još jedan takav video. Testirat ćemo Lukinu snagu, još ću njega i Jecu prankovati da sam počeo da uzijem steroide. Ali ova priča kreće u Beogradu, gde smo Goca i ja dobili nalaze od doktora. Uradili smo ja i Goca krv, da imamo da li smo zdravi. Ajde, prvo tvoje. Ti si sigurno zdrav. Poželjno je manje od 2,59, imam 2,87, dobro. Ako je tebi granično, rizično, šta će biti sa mnom? Ajde, imam tebe. Bolje nisam ovo radio, sam bolj stomaka, mnogo manje. On ima 0,95, a poželjno je više od 1,55. To je loše, to je dobar kolesterol, to je loše. To ima manje, dobro. A kaži, ovaj LDL... Šta dobro, bre, objasni me, ću umreć, šta znaš, šta? Znači, to što sam pričao na početku ovog serijala, komršavljena da je zdravlje jako bitna stvar, i ja sam još uvijek gojazna osoba. Sad sam na granici, malo mi je falo da ne budem više gojazan. Da, imam skoro 30% masti u sebi. Nije čudo, imam problem s kolesterolom. Volio bi da sam čak uradio ovo i ranije, ili koliko mi je tada bilo. Ali drago mi da sam bar sada uradio, da se setio. Imam ću me vidjeti za nekih par meseci kako imam da stanje. Znači, trebalo da se popravi. Moram ti kažem nešto. Šta? Odlučila sam, brate, da budem bodybuilder. Ali ne kao da se mršavam, nego da budem, da se balkujem. Hoćeš? Da budem ono, da jaka baš. Budeš jaka, stvarno? Znaš što mi se toliko jako siđe teretana? Znači, želim da budem ziz, brate. Muženski ziz, znaš. Ja nisam imao neki lik koji kao on živi za teretanom, on kao idem sam da bi izgledao bolje, ali Goci se izgleda mnogo više svidjela ta kultura, kao ići u teretanu, biti taj lik koji je u teretanu, bodybuilding i to sve. Ako ste gledali prošle epizode, sprdamo se kao steroidi i ovo ono naš. Odlučio sam da joj napravim majice. Može? Možeš pogledaj. Oh my god. Hoće mi neko istući u teretanju ako ono? Neće. Neće? I često. Da. Oh my god. Ovo se meni, toliko mi je bilo smiješno ova majica, da sam napravio dve, da zašto želim ja da imam. I need help. Nice. Ne možemo da se dogovorimo šta ćemo da radimo danas, Goca insistira da radimo noge. Ko želi radi noge u teretaji? Bukvalno nijedna osoba nikada. Radit ćemo bench. Ima 1% masti ima. Če lik je na 20. cyklu, bro. The cut is going to be insane. Evo ga before. Evo ga after. Pa da, on je eksplozivan, njemu to znači, brate. Neću dat kjer ima kreatin, smiri se. To nije deadlift, brate. To je samo lift. Lik ne da ne skipuje legs, nego i lik je legs, brate. Još jedan ću da ponovim. Sprdamo se za steroide. Steroidi nisu vredni posljedica. Don't do steroids. Samo su ti noge omiljene? Da. Damn, što se tresu noge, brate? O, jako teško. Nemoj moje strane za noge, nikako ih ne volim, brat. Ja, brate, kontam, ja više puta tako prije kad smo trenirali, rekao, ajmo ovo za noge, ajmo ti svak put izbjegaš, onako subtilno izbjegaš, nisam skontao. Nisam skontao. Ti svak put kao, ajmo ovo kao ovo je slobodno, nešto drugo, još, nije žraviš noge, brat. Okidali smo se ko konji, ali opet, sad ćemo sedem puno da vidimo koliko smo kalorija potrošili. Samo 420 kalorija, u suštini teretana je odlična za transformaciju tijela, ali nije najbolja za mršavljanje, za gubljanje energije. Povećavaju se mišići, šta ja znam, tako da, a ja baš volim da idemo teretanu. Ja isto. Mogla sam još 2 sata da treniram, a Dario rekao ne možeš. Aj se vratim, još sat rano, ajde. Neću. Aj pa nemoj Dario, neće, brat. U Žedniku se održavao Call of Duty takmičenjem. Sećam sam našao zanimljivi trening na pauzi. Liza cringe, a? Nije smiješno. Ja kad mi počele napadaju, leti. Thanks, ne moraš još nije. Jaspere. Leg work, okej, okej. Trenirao sam samo pola sata, isprazio mi se joystick, htio sam sat vremena, ali ne mogu, isprazio mi se joystick. Ne znam ni kako bi izdržao sat vremena, ne znam kako se vidi na čelu, koliko mi je crveno. VR je dosta težak napred i na bukvalno ti ovako stoji
pricnut, pozit ću posle pola sata počne me boli tu, tako da nije baš bilo prijatno. Mogu reći, mnogo je zabavno. Što se tiče potrošnje, za pola sata 320 kalorija. Saki ima ove whey proteine, nikad to nisam probao, sad će probam prvi put. Ti si Luka pio ovo isto? Da. Brati, Luka je probao pre mene. Gde si ti otišao? Pa nije loš, nije ni dobro. Ajde, onda imamo jedan trening, jedan quick pump, jednu teretanu. Imam svog gym partnera i danas postajemo gym rats. Ja sam uglavnom išao teretanu samo zbog izgleda, ali goca me uvukla u tu kulturu i gym mimove. Neki od tih mimova su slušanje glasne muzike, svaki dan dizanje max kilaže, ziz, hajpovanje gym partnera, da li si natural ili ne, da preskačeš noge i tako dalje. Hteo sam da pokažem Luki tu novu gym kulturu. Ajde, Luka, oblači oversize hoodie, bro. Sad ću da pokažem Luki šta znači biti gym rat. Nijednu vežbu ne možeš da radiš pravilno. Bitno je samo da podigneš što više kila. Obavezno da nekog da motivišeš ovako da Luka. Što se dešava? Ok, pauza za suplemente, Luka, dođi vam. Ne, ja sam Neti. Ja znam da Luka želi nešto zbiljnije. Opa! Ne može. To se tebe tamo. Ne može Luka da proba to. Ajde. Ne. Ne. Znaš, koliko će ti ramena ovako, dupo ti će imaš šire ramena. Kako šta ide, ozbiljno? A? To su oni bili ukus iz Lidla. A jes! Skutala! Zato što sam ja jednom slučajno to probala ovako samo. Skoro sam se otrovala, da. Daj bre, u sekundi sam se stvarno uplašila. Ja isto, ajmo Luka. Sreće pa sam glupa pa probavam tako glupe stvari. Trvala. E, ima ukus? To je bre zaslađivač, to je samo ukus. To je jako, jako bravo. I ja sam uzela nategle tu jednu bočicu i od limuna je skoro umrla. Nica već nije neti bre. Znači... Danas radimo noge. Psićo! Luka, kako me skopuješ, bre? Ajde provamo Max Bench u Stupeć studiju. Znači... Izgleda kao da dižiš 700 kila. Kako je jako, a? Uvijek si bio jače, vrati mene, ajde. Ajde, ajde za klip, gym rat, ajde. Ako Saki ne budeš mogao bench, ja te rišem. Ja te stas mogu. Još te srećam. Ali ovo ono, onih za kolače, brate, onaj... Vanilin. Kako svi ono provale, brate? Ali dobro, moram sviđim se ova kesa, brate. Le, legit steroids. Ja ću hoću plakati. Ajde, saki spotem, bok se, ajde sedam, moram raditi, ali sam makar umrat. Ajde, budala. Uvijek se bilo! Sram, nisam mi nokte! S drugarom. Ajde, še, ja mogu. Udari mi, Luka, udari me. Brate, mogo sam. Brati, mi su glavi, brate. Jeste vi ljudi normalni? Let's go, bro! Daj, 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 daj
Udalo! E, aj dosta. Aj nemojte, molim vas. No, mislim, izgledaš ko kretem. Let's go, bro! Ajmo! Ajmo! Da saznamo Luke in PR. Što rekao se ne? Luke in? PR. Koliko može Max na benchu. I Max. I Max je bioskop benchu. Ne, šta je prvi, brate? To je prednačka ranja. Šta? Kako sam? Tako nije gym, right? Ja sam PR Aleksandar Kesi, prezrečka radnja. Luka je profesionalac. Misliš da jest? Pa radi je samo bench. Znaš on? Znaš. E. Dosta dobar. Bravo, ne. To je PR, tako se radi PR. Koji je tvoj PR za bench, kad si bio u formi? 143. 104? Kako 3? Da pa, da po jedan smo dodali. A? Možeš pomoći, 143? Tebi? Meni 100, vrat. Treba više da bude gleda. Lagano! Moj nivo testosterona se diže, on nije human, znači ta sve sam muško postala, čekaj, majke. Čekaj, aj jeco bench, aj znači, ono, treba mi neko da pričamo o šminci. Gle, ovo vrate, workout plans. Vidi, evo Luka izmeren. Ne. Sve su merli buraz, naradaš kako je narastili. Ovo sve je Luka imali bodybuilding plan. On je gym rat, bez mene gym ratuju, vrat. Koliko je ovo sada već? To neće moći. Time što si rekao da neće moći, si ga motivisao, jel' tako, Luka? Jeste, aaa, nemoj. Ajde, guraj, guraj. Guraj! Bravo! Luka nije gym rat, on je više gym mouse. Ali bit će jedan dan gym rat, sam moram da ga... Humbling. Ja sam Jim Mickey Mouse. Pričala sam preko, izvin. Make the voice stop. Moram da uradim warm-up sa Lukinim. Max, ono zumeš? Ajde. Sinčo! Ajde, gore. Ne, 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 pusti, pusti. Ne, ne može, ne može. Moram da ga disrespektam, kaj je? Sinčo! Sinčo! Nemoj, nije ni smiješno. Spantala sam, ok, spantala sam. Staj još 5 kila na obe strane. Anabolic workout. Ajde mi je. Znači, šta se dešava? Jeco, ne rade se svaki dan noge, razumeš? Ej, ne rade se noge nikad. Look at this skinny chicken legs. Look at this... Gle, gle, gle! Gle! Skinny chicken leg. Zumire! Zumire, gle! Ovo je bilo jako! Jako je jiggly. Ano, dying. Osjećam se kao gledam pudding. Izvinjam se. Ja se osjećam ugrožena. Gasi kameru. I know what men can do when they're angry. Luka u fullu izgleda kao light skin. Tako poražnje. O! Angels like you. Šta je? Ne, nije dobro. Ti niješ da budeš gym rat, sad ću dođu za benchom od muke, majke.